Zdravo svima, dobrodošli u moj novi video, ponovo ručkovi. I mogu vam reći, svaki put to kažem, da su super zanimljivi, dobri i što najvažnije brzi. Trenutno je ovo ćuretina koju sam prvo izlupala onako baš, znači da bude baš tanko. Vidjet ćete i zbog čega, i onda ovako na trakice sam izrezala. Imala sam u principu 3 kao šnicle već narezane i spremljene u zamrzivač, ali oni su prilično veliki ćureće, tako da ima baš onako lepo mesa. Onda sam stavila orgetu, slatku alevu papriku, malo karija, bila sam vam rekla, sam na njega totalno zaboravila. I 3 jaja, odnosno ovu smesu dodala sam žumanjca, a belanca sam u ovu drugu činiju odvojila. Ovo je pohovanje na tako dobar način, zaista ja sam se oduševila. I sada se ovo kao ovako prekrije i ostavi bar na pola sata, a za to vreme se ova belanca umute, doda se samo malo soli i treba da bude onako čvrst sneg ili ono nešto bi rekli. I to je to. Sada, glavnu stvar koju sam zaboravila, a to je da dodam čenove belog luka prvobitno, znači trebala sam odmah da ih dodam pa da to sve tako zajedno odstoji, ali eto ja sam zaboravila i mrzim ovu spravicu, to sam već milion puta rekla za luk. Ja ne znam kako ljudima ovde izađe dobro luk onako da baš ga lepo procedi kroz ovo. Meni uvek neke ljuske ostanu u onome, ne znam, možda moja ova ne valja spravica. Pišite mi eto u komentarima koliko ste vi sa njom zadovoljni. I u ovu smesu sam još dodala 2 kašike brašna, onako čisto da malo kao to sjedini, odnosno da bi se ova parčići mesa odvajali. I onda se umače u belanca, kao što vidite, i stavlja na zagrijano ulje. Nemojte se opustiti, ovo ide tako brzo zato što je meso isečeno pre svega em na te kao trakice, em je toliko izlupano da je tanko, tako da zaista čim krene da rumeni odmah obrćite, znači morate biti u kuhinji dok ovo radite. I mana ovog načina pohovanja jeste što malo prska, tako da može malo da vam prsne ulja, što po rukama, što po kuhinji, ali vredelo je na kraju, stvarno je ukus toliko dobar. Kad sam gledala ovaj recept, više ne znam gde sam gledala ko je pravio, uglavnom neko je to pravio na jako malo ulja, verovatno zbog prskanja, ali meni nekako pohovanje i ulje od kap 1 ne ide. I ovo su tagliatelle koje sam samo skuvala, ono je još supa koju sam imala, dodala sam u tagliatelle što ja zovem zdenka sir u trouglićima i biljnu pavlaku, to je sve čisto kao prilog. I poslužila naravno, tamo vidite i kaficu koju obavezno pijem dok pravim ručak, zaista uz rukolu i rotkvice, kažem, božanstveno. Obavezno probajte ovaj način pohovanja i piletine i ćuretine, oduševit ćete se. Eto, moja preporuka. Evo sledeći ručak, kao što vidite šta je potrebno. Bez obzira što vam se čini da ima mnogo namirnica, ovo zaista ide toliko brzo. Potrebno je da naseckate papriku što sitnije, znači na minijaturne kvadratiće, jer od ovoga pravimo pljeskavice kao što ćete vidjeti. Takođe luk. Luk sam mogla i realno u seckalici, ali kao ajde, pošto sve ovde kao seckam, pa da iseckam i to. Zatim nekoliko čenova belog luka, vi znate da ja uvek stavim onako više. I treba izrendati šargarepu i krompir. Ja ne znam, ja nemam sreće s ovim rendalicama, ovo sam kupila u Lidlu i na sve strane je štrcalo, pogledajte, znači svuda je ulazilo sem u kutiju, ja mislim, evo na sve moguće načine sam probala da ovo odradim i ne znam. Kad ostane onaj mali delić, pa sam probala s ovom plastikom kao da ga pritisnem, meni to ne funkcioniše. Nemam pojma, možda ja stvarno ne znam da rendam, imam problem s rendanjem. U svakom slučaju to je trebalo izrendati, ovo je rukola.
po originalnom receptu kao ide peršun, ali ja nisam imala peršun, imala sam rukole, pa što da ne. Znači sve se to realno stavi u jednu činiju. Kupila sam gotovo ovako već nasickan kupus, da ne bi morala i njega da sečem ili ne daj Bože rendam, i sve se to samo sada spoji što ste nasickali, izrendali. I ja sam još kupila 300 grama junećeg mesa, tačnije od junećeg buta tražila sam da mi samelju. Dodaju se 2 jaja. Vrlo prosto, sol ili moje orgete, slatka aleva paprika, origano, bosiljak, zatim ja sam dodala kurkumu, peršun i đumbir, svašta sam tako dodavala od začina, kao što da ne, što više to bolje. Malo maslinovog ulja, 1-2 kašike i 1-2 kašike brašna kako bi se, kažem, to spojilo. Prvo sam ovom špatulom i onda sam rukom umesila, da, dodala sam još 1 kašiku brašna. Otprilike, kažem, zavisi koliko ste stavili povrća, tako zavisi i koliko ćete brašna, sve u svemu, jer treba to da bude nekako malo ovako čvršća masa, naravno ne pretvrda. I onda na papir za pečenje ređate, ono što je super, što ide u rernu, znači ne treba vam ulje, ne treba vam ništa. Pun pleh mi je bio do ove smese, odnosno do ove količine. Videli ste koliko sam šta koristila. Ja sam ovo pravila za 2 dana i sada uvek pravim ručak, nekako gledam ono što mogu da napravim za 2 dana. Evo koliko ih je, i to sada ide u rernu na pečenje i otprilike pred kraj, jedno 10 minuta, izvadila sam, dodala još naseckane ovako rukole i preko narendanog kačkavalja, koji ja naravno kupim već narendan, i to gauda, znači ništa puno, onako samo malo, da se to sada zapeče, kažem na 10 minuta. Sir, vidjet ćete kad krenu onako lepo da rumeni, da se otapa. Uz to sam napravila pirinač, dodala još samo kukuruz, šećerac u njega, i on je u principu brzo gotov za tih 10 minuta. Pogledajte kako to izgleda, ukus je božanstven, tako da, to opet kažem, moja preporuka. Evo nas na sljedećem ručku. Imala sam svinjski vrat, inače imam, to sam već rekla, jako puno domaćeg mesa u zamrzivaču, to sada sve gledam da trošim, znači ono što imam da pravim. Tako da šta, 1 luk sam sitno nasickala i stavila u ovaj moj pekač, a onda sam ovaj svinjski vrat ovako zarezala. Vidjet ćete posle kako otprilike izgleda, znači ne treba da se preseče, nego onako samo da se zareže. Evo, mislim da sam sad prikazala lepo onako da se vidi jasno. A zašto? Zato da se lepo svi sada začini, odnosno da začini uđu u meso. Posolila sam ovog puta sa himalajskom soli sa celerom, pobiberila, stavila aleve paprike, stavila sam malo kima, zatim bosiljka i belog luka u prahu. I ovo je onaj začin kao sos karijem što sam donela, što imam na placu, ako se sećate. I još su potrebna 2 tvrdo kuvana jaja koja su trebala da se narendaju i otprilike 2-3 kašike majuneza i kačkavalja, otprilike 50, da kažem, do 100 grama. Ja mislim da sam imala oko 50, što mi je ostalo u tom pakovanju. Znači sve to lepo promešati i jednostavno sada staviti to sve preko mesa i premazati da onako bude sve lepo podjednako premazano. Naravno, to sada ide u zagrenu rernu na 200 stepeni nekih sat vremena i pred kraj pravim ćušpajz od šargarepe. Znači, nasickala sam jednostavno šargarepu, stavila da provri u vodu, ovo je kuskus, stavila orgete, malo ponovo kukuruz šećerac, obožavam kukuruz šećerac. I suština je da ovo ne bude tečno, znači treba onako da voda ispari. Dodala sam malo šećera, vidite kako izgleda sada sve ukupno kada sam ja to izvadila iz rerne. Naravno, dodala sam još i rospice kako bez njih.
I eto, to bi bilo sve, nadam se da ste uživali, pišite mi obavezno u komentarima kako se vama čini, mi se uskoro vidimo u nekom novom videu, ljubim vas sve puno!